Доброе утро. До нас под нас у Србији избори. Што се тиче зубне технике, једини прави избор је циркумцан. Сад ћемо да видимо како изгледа мост који смо ночас синтеровали. Значи, ово је мост предвиђен да се само у фронталној регији фасетира. Da vidimo kako to pasuje. Ovo je model. Skinemo ove bočne zube gdje će verovatno smetati stabilizator. Znači, most sedi u mikron. Bočno je izmodelovano sve u full. Znači, samo front je predviđen za facetiranje. Sve najbolje kolege i koleginice, naravno.